Učesnici konkursa slogane su pisali u komentarima na Facebook stranici Slobodne zone, a oni sa najviše lajkova dobili su nagrade. Prvu nagradu, sigurnosni ranac, dobile su Marija Božić i Dragana Đorđević-Cvetković. Moj slogan je bio Snaga je u nama, Slobodna zona Pirot. Ovo sam videla na stranici Facebooka i hvala svima što su učestvovali, znači i koji su me podržali u nagradnoj igri. I snaga, upornost i optimizam je se videlo i ishod svega ovoga, pobeda. Za slogane sa najviše lajkova dodeljene su 23 nagrade, jedna nagrada za učesnika koji je imao najmanji broj kao poslednji dobitnik i 6 nagrada za interesantne komentare. Aleksandar Simonović kaže da je ovo još jedna marketinška aktivnost Slobodne zone. Mi to radimo već nekoliko godina u nizu. Ove godine smo se rešili da to ne bude fotografija, nego da to bude nagradni slogan. Znači da imamo neki novi slogan, neku novu ideju, neku novu informaciju koju možemo da iskoristimo za dalje razvoj Slobodne zone, odnosno za nove marketinške kampanje. Koliko ste imali učesnika i šta kaže statistika, koliko je bilo pregleda? Pa došli smo do preko 10.000 ljudi. Bilo je nekih recimo 400%, od kojih je recimo 290 bilo sa glasanjem. Ne znam koliko smo ukupno glasova, oko 2400 ukupno glasova pristiglo. I dosta smo dobro napravili ovu kampanju, znači imalo je veliki, veliki odjek. Nekoliko dobrih slogana u skladu sa pravilima konkursa odabrano je za korišćenje u daljem poslovanju Slobodne zone.